A evo, gospodine Savić, ja bih vas pitao, vi ovde u biografiju, kratkoj biografiji, navodite da ste bili u timu profesora Avramovića 93. 95. godine, kada je, kako kažu, uvođen novi dinar. Posle ovoliko vremena svesni smo činjenice da je to bila administrativna mera, politička mera da se dinar izjednači sa markom. Ja bih želeo da vas pitam kao čoveka koji je određeno vreme proveo u bankarskom sistemu, što kao član nadzornog odbora, što na istaknutim funkcijama komercijalne banke, kakav je vaše mišljenje kao ekonomiste o emitovanju hartija od vrednosti, što sad radi Narodna banka, odnosno što potencira vlada, da bi se sačuvao stabilan kurs dinara i da li to na neki način podseća na onaj period 93. 95. Da, bio sam član tima sa profesorom Avramovićem, radio sam na tom programu i uvođenju novog dinara, to je ovaj dinar koji i danas funkcioniše. To je odgovor na prvi deo pitanja. Drugi deo pitanja je vezan za hartije od vrednosti. Ja mislim da je dobro da se na tržištu razvija sistem upotrebe hartije od vrednosti i taj sistem treba produbljavati što više, jer time obezbeđujemo i građanima sada mogućnost da mogu svoju ušteđevinu da plasiraju hartije od vrednosti sa prinosima koji su veći nego što su prinosi u euro. Dakle, moj odgovor bi bio da je taj sistem dobar i da obezbeđuje građanima više alternativa. Naravno, na svakom pojedincu da izabere da li će se opredeliti za to da štednju drži u dinarima, na računima u bankama, da li da drži u devizama ili da kupuje hartije od vrednosti. Time se otvara prostor građanima da mogu da biraju. A mislim da se ne otvara prostor, ovo što ste pitali, u stvari treće, da se ne otvara prostor za bilo kakav rizik ako je to neka paralela sa 2003. i 2004. Tad je rađena jedna druga stvar koja danas nije moguća. Tada je emitovan novac bez pokrića. Dakle, tada se preko službe društvenog knjigovodstva faktički mogao se račun preduzeća koji je bio u minusu pretvoriti u račun u plusu administrativnom odlukom. Dakle, vi kažete preduzeće ima minus, ima gubitak, a vi mu sutra ujutru proglasite, zatvorite mu minusnu poziciju i otvorite mu neku poziciju pozitivnu, može da isplati zarade, a to je sve išlo kroz emisiju novca. Zakon sada ne dozvoljava centralnoj banci da monetizuje deficite. I to je ključna razlika. Mogu samo potpitati? Može, može. Pa evo, vi ste bili prisutni kada smo razgovarali na istom ovom odboru povodom izveštaja Narodne banke, da sve manje građana, odnosno da je nemogućnost da građani svoju štednju aktiviraju u cilju kupovine hartije od vrednosti. I to je nešto što ste sami se složili sa činjenicom da je neuspešan pokušaj ili do sada nije. Radilo se na tome da se 9 milijardi devizne štednje proba direktno od građana aktivirati kroz hartije od vrednosti, nego tu učestvuju strane banke, pre svega banke, ajde da budemo precizne, u najvećem broju su to strane banke. I to je veoma, veoma unosan posao, ali ovde je ogroman kapital koji se odnosi na štednju građana. Interesuje me kako je vaše mišljenje, koje su šanse da se to u što kraćem periodu realizuje kako bi se građani ne preko brokerskih organizacija, ne preko tržišta, nego direktno da se omogući građanima da vide svoj interes ulažujući svoju deviznu štednju u kupovinu hartija od vrednosti. To je ogroman potencijal. Da, dakle, tačno je da imamo veliku deviznu štednju, ali bih rekao i podsjetio na to da sve zemlje koje su prošle kroz iskustva kroz koje smo mi prošli, hiperinflacije i nepoverenje u domaću valutu, 92. treća, imaju visoku deviznu štednju. To je jednostavno reakcija građana na nešto što se desilo, opekli su se i oni drže svoju štednju u deviznom kvalitetu. I to je nešto što mi ne možemo da izbegnemo. Ali isto tako je potrebno da radimo na procesu dinarizacije. To je proces koji se odvija na kome se radi. Dakle, ako je dinarizacija pre izvesnog vremena iznosila 27%, toliko je bila pre, na primer, 4-5 godina, ona je danas negde oko 31%.
Kako sada građane uveriti da je bolje štedeti u dinarima? Na dva načina. Jedno je građane poverenja, broj 1, i broj 2, povoljnijim komercijalnim uslovima. Trenutno građani imaju povoljnije komercijalne uslove da kupuju hartije od vrednosti ili da štede u dinarima, nego što je to slučaj da drže devizne depozite. Ali isto tako, mi moramo građanima otvoriti prostor da oni odlučuju šta je za njih najbolje. I ovim emitovanjem hartija od vrednosti se otvara taj proces. Zahvaljujem se. Ajde još jedno pitanje. Pa ćemo. Evo ovako, radi javnosti i radi potpune informisanosti, vi ste svedok direktnom učešćem u ovom timu Dragoslava Avramovića da taj novi dinar je zasnovan prvenstveno na samoj činjenici, na pretpostavci koja se pokazala kasnije tačno, da u rezervi kod građana van svih sistema banaka nalazi se od 3 do 5 milijardi maraka. Da je čvrst kurs dinara jednim delom proistekao iz te činjenice da se te devizne rezerve, kako se kaže, izvuku iz slamarica. Tako što se povećanjem cena usluga došlo do jednog efekta da realno plata kada se iskazivala u dinarima koji je bio stabilno kursa, povećanjem cena usluga građani su bili u situaciji da u nemogućnosti da svojim primanjima izmire sve obaveze vade te devizne rezerve iz slamarica. Odnosno, moje konkretno pitanje je da li ćete lično snositi odgovornost i pred javnosti, a i pred strukom, ako dođe do suprotnog efekta svih ovih mera koje predviđa i koje predlaže Narodna banka Srbije? Samo da pojasnimo, šta bi značilo suprotni efekti? Pa od ovih koje vi predviđate, da, po pitanju ovog koji vi predviđate stabilne cene, mi smo svedoci da u Srbiji rastu cene, realno, rastu troškovi života. I zar vam to na neki način nije nešto što smo već videli i što građani imaju u svesti, upravo iz ovog razloga o kome vi pričate, a to je dinarizacija, da nemaju više poverenja, jer to nije bilo tako davno. Bez obzira koliki je to vremenski period, ljudima je još u sećanju da to poverenje koje su imali u taj dinar, na neki način je iznevereno to poverenje, niko nije snosio kasnije, pošto je Dragoslav Avramović je nažalost umro, od tog tima niko nije snosio, niti izašao u javnost da kaže da odgovara i da snosi odgovornost za sve to što se dešavalo, a ovde čisto vas pitam, pošto ste jedini kandidat za predsednika saveta, da li ćete sutra, nemojte shvatati ovo kao lično, nego da li ćete sutra kao najodgovorniji čovek da u javnosti, ako dođe do suprotnog efekta, da izađete da snosite odgovornost. I to je sve što se tiče pitanja. Nemam više pitanja. Dobro, dobro. Evo ovako da kažem, što se tiče moje lične odgovornosti, ukoliko bi se desilo nešto što ne bi trebalo da se desi, što bi odstupalo od onoga što Zakon o Narodnoj banci predviđa, ja bi kao predsednik saveta upozorio javnost i skrenuo pažnju na to.